Sistem Amber Alert podrazumeva obaveštavanje javnosti o otetoj i nestaloj deci korišćenjem savremenih tehnologija, medija i drugih komunikacijskih kanala kako bi se građani uključili u potragu i tako pomogli policiji, a kako bi bili sprečeni tragični ishodi. S ciljem informisanja javnosti na jugu Srbije o tome zašto je sistem koristan i neophodan u Srbiji, Centar za nestalu i zlostavljanu decu pokrenuo je kampanju u saradnji sa američkom ambasadom. Igor Jurić, predsjednik centra i osnivač fondacije Tijana Jurić, održao je radionice u Pirotu. Želimo da širimo tu svest o toj važnosti tog samog sistema. Meni je pre svega bitna podrška građana naše zemlje, zato smo na jugu nekoliko dana da razgovaramo upravo o ovoj temi. Kada dođe do toga da je svest građana na jednom višem nivou i ta podrška neće izostati, mislim da tada i država neće imati ništa protiv uz neki konsenzus, jel tako, da sistem i zaživi. Kada vlada Srbije da saglasnost za uvođenje sistema, potrebno je da se definišu dalji koraci za njegovu primjenu. Ministarstvo unutrašnjih poslova nam je tu svakako bitan, Republičko javno tužilaštvo, Ministarstvo pravde pa i sva ostala ministarstva, kao i telefonski operateri i svi ostali koji bi bili uključeni u taj sistem. Ambasada je svakako tu da pruži podršku za sve što je potrebno, za ekspertizu iz Amerike, za eventualnu nabavku softvera, opreme ukoliko je potrebno, za obuke koje će svakako biti potrebne. Igor Jurić je ukazao i deci i roditeljima na opasnosti koje vrebaju u virtualnom i realnom svetu. Jako je bitno da kada pričamo recimo o bezbednosti na internetu, da se ne zadovoljavamo time samo kada pitamo naše dete kako si, da li je bilo sve ok, i sa tim nekim odgovorom da se složimo i da prihvatimo to kao neku relevantnu činjenicu. Jako je važno da uđemo dublje. Kada pričamo o samom sistemu Amber Alert, mislim da je tu svest mnogo važna o tome da ako vam neko na ulici vozi auto koji je nepoznat ili slično, nekoliko puta prođe, jako je bitno da obratimo pažnju na to, da možda fotografišemo auto. Jednostavno, to su neke stvari na koje danas moramo mnogo više da obraćamo pažnju. Podršku na realizaciji ove kampanje u Pirotu pružilo je Udruženje Žena Lav, koje sprovodi projekat sa sličnom temom, a to je borba protiv trgovine ljudima. Projekat Prepoznaj, reagoj, spreči je pri kraju, a realizuje se u saradnji sa nevladinom organizacijom Astra i uz finansijsku pomoć Evropske unije. Mi smo medijskom kampanjom želeli da skrenemo pažnju javnosti na to da trgovina ljudima postoji, da smo mi tu svedoci često trgovina, da to ne prepoznajemo, da ne znamo ni kako da reagujemo, a još manje kako da sprečimo. Mislim da smo dosta uspeli, imali smo nekoliko radionica i sve je to dalo neke efekte, neke rezultate, ali naravno da to nije kraj. Da bi se sprečila trgovina ljudima, kao i otmice dece, važno je da građani znaju kako da se zaštite. A u situacijama kada se traga za nestalim osobama, svaki minut je važan i zato svi moraju da budu uključeni i doprinesu sa znanjima i informacijama koje poseduju.